Vidite, nesrećni su. Čeka autobus. Steći. To. Anastazi. I čao se mi dobrodošli u naš novi video. I opet smo zajedno. A sad ne smemo da se deramo kao što se inače deramo u našim videima zato što smo u kafiću. Uglavnom danas smo u Beogradu. Uglavnom danas smo u Beogradu i odlučili smo nekako da vam vlogujemo. Pošto nismo to dugo radili, ja vlogujemo telefonom. Vidite, sve danas da se vidimo i da se družimo i šta je. Ja sam uzeo moju toplu čokoladu, lepo da pijem. Samo žutu, šalim se nije žuta belo, Anastazija ne znam šta je uzela. Cappuccino kafa, naravno. I vidite ko je sa nama! Ćao, ja sam sa nama. Dobro, ti si nebitan trenutno. Ja sam bitna. Tako je. Ljudi, bili smo sad u kafiću, gde sad idemo? Sad idemo mene da ispratimo na bus. Tako je. Dana ide da nam se šminka, a mi idemo da jedemo. Stavljam se, Ana vraća, onda se mi vraćamo, onda Da idemo u gledamo bioskop. film. Da. Nebitno koji. Neprimjeren nama, ali dobro. Šalimo se naravno. Aj šta, lupate mi, ja imam Možda smo 17 godina za 7 dana, otprilike. Ja sljedeće godine punoletna. Tako ti? Ja sljedeće godine legalna. Šta? Bi. A, dobro. Da, oni su nebitni trenutno. Ja što da vam kažem, moj make-up trenutno. Koristila sam Golden Rose Carmine. Da, ako neko bude pitao za moj Carmine, samo što dovoljno sam za reklamiram. Ja nemam toliko baterije za Pa, da, ja nemam toliko baterije za snimanje, tako da ću morati sad kad odemo u butik da jedemo, da tražim punjač nekom konobaru ili bilo kome. Vi mešte ovako, bilo kome koji ima. Što bi kada ne ušu radila ovako. A mi sad igram steću. A jebi ga, nisam zakasnio, teo sam to da ti ostane tako. Truth in my lies now, falling like the rain, so let the river run. Ne smem više da vam snimam zato što ću dobiti copyright, ali ne želim to. I vidite šta imamo ovdje. Tako one couple slike, hvati me za ruku. Ajde beži. Da, inače ovo je moje ovdje, a ovo je Nenadovo, ja ne volim masline koju ću ja sad da pojem. Tako da eto, u butiku smo, jedemo. Idemo gde? Idemo malo kod Ruže, da se družimo sa Ružom. Tamo imamo video još jedan. Da, idemo malo kod Ruže, posle toga idemo da gledamo neki film, tako da javljamo se posle. Završili smo sa butikom, Anastazija vezao pertliko. I uvek sa butikom u fazonu ne odeće, nego sa butikom u fazonu jela. Najeli smo se, završili smo, dobili smo picu i završili smo nakon 4 minute dok su likuše pored nas koje su sedele jele jedan jebeni sandvič sat vremena. Da, uglavnom sad idemo kod Ruže, idemo da vam snimamo neke videe, posle dok se vraćamo opet da se vidimo sa Anom i idemo u bioskop. Čekaj, stoj tu. Dobro. Aha, pošto imamo gledalo na masti pa se ona zato gleda sad. Uglavnom da, to je to, idemo do Ruže, javljamo se kad dođemo. A da, story time, imamo jedan Anastazija ovako, aj sad kažem vam primjer odavde sad. Račun za picu 1035 dinara, u redu sad. Znači, ja ostavim 1050, kažem u redu naravno, vidite. Anastazija, ako je to 15 dinara, ali ne mora da bude 15, nek bude 215. Pošto kao ono, tu je ipak 15, pošto nju mrzi ipak da ona daje ona tako nešto. Tako nešto drugo, ona će vama ostaviti sve pare koje ona ima, da bi ona ispala velikodušna. Ne, brate, ako je račun 215, ja ću dati 250 već u redu. Ali zapitaj se u sekundi da li bi tebe on pustio da ti tako uradi. Naprimer, u autobusu. U autobusu nikom nikad ne bi tako dozvolio jer su svi tako nepristojni. Dobro, u autobusu nikad nisam to radio. Ali u svakoj prodavnici, u svakom kafiću gde ja uvek to ostavim. Uglavnom su mi, ako je bezobrazan konobar... Kako me boli ruka. Nisam dobro držao. Sekunda. Ako je bezobrazan konobar ili tipa, ne znam, neprijatan prema meni, ja ću naravno reći da mi vrati 5 dinara i 2 dinara i dinar. Ja to volim da radim, znači tamo kod nas u Mini Pani u Karlovci, znaš kako su odvratne, bude 103 dinara. I ako je 103 dinara i ti njoj daš 100, ona ti neće to prihvatiti, nego će izvaditi jedan. Izvadit će jedan da bi ti ono mogu jako. Ja, vidite Ruža bez šminke, oh moj god. Zamislite. O moj bože. Vidite kod koga smo došli, ja? A komunikacija na nivou svi držati. Tako, ne, to je samo sad. Mene moj najbolji drug upravo zove da skinem srce sa slike, znači. Da, sad smo kod Ruže došli, malo evo tu pričamo nešto i onda ćemo snimati jedan video. Boli me ruka opet. Da, snimamo mnogo zanimljive videe, znači mnogo zanimljive videe. Nešto ćemo zamenimo malo, vidjet ćete. Znači, bit će ludilo, jedva čekam da izađu oba videa. Mogla bi ja na vlogu, samo da se uljudim, ali ono što liči. Paži, ajde vidimo se onda na sljedećoj sceni.
Sceni. Sceni? Sceni, da, sceni, šta, to je scena. Ćao. Uputili smo se u Ušće i idemo da jedemo malo. I onda idemo još tamo. Nera da pogleda neke farmerke, nešto da jedemo, to si rekao, tako da, evo ga Andrija Milošević, ovo za Andriju Milošević koji neće gledati ovaj vlog. Ćao Andrija. Tako da javljamo vam se kasnije. Upravo niste vidjeli šta se desilo, znate kako sam skočio na Anastaziju, zašto čujem Taylor. Evo, Anastazija smo završili shopping, sad ću sponzorišem Beršku, zašto bi volao da oni sponzorišu Vera. Evo, ja sam kupio neke farmerke i neku Texas, ne znam šta je to, uglavnom pokazat ću vam i to planiram da nosim na rođendan. Samo se ne askortim, šta si ti kupila? Bila sam majicu za Nenadov rođendan. I znate ko je ponovo tu? Ali u drugom izdanju. Da, sad je drugačija, sad je našminkana. Da, inače to je proba za spot koji ne bi trebalo da objavljujem, ali hvala ti Nenade, otkrio si me. Uskoro, ja nisam rekao da je proba za spot. Pa dobro, ja sam rekla. Proba za spot. A vidi ne uvada. Anastazija će pričati s mamom, ja ću da omodim uglavnom live. Danas je bio jako... Lep i produktivan dan. Tako je. Bilo je zanimljivo, nadamo se s vama dopalo. Na kraj dana. Ne mogu pričati. Vesela, žuta kuća. Uglavnom, ukoliko vam se dopao vlog, ostavite like, obavezno prijavite se na naš kanal i komentarišite bilo šta ako volite naše vlogove i vidimo se u sledećem videu. Je li tako, Anastazija? Tako je, poz.